Braćo moja, svi znate da u Minecraftu maksimalno blokova koliko možete da skočite u vis jeste jedan blok. E pa pazi ovo, izuziv ukoliko nemaš neki određeni efekat poput jump boosta, razumiješ, pa ti pa možeš da skačeš po dva bloka, ali mislim u vis, ali ja ću danas da vam pokažem specijalne čizmice sa kojima ću moći da skačem po razoru, ne samo da skačem, čak ću vam pokazati neke čizmice i sa kojima mogu da minujem. Sve u svoje vrijeme, gledajte video, uživajte, lajkujte ovaj klip. Idemo na ovom klipu, 106 lajkova. Zašto 106 lajkova? E pa, nemam pojma, samo lajkujte. Ono što znam jeste da se Impadin Krskarin i ja vraćamo od 1. novembra na Trovo, tako da obavezno bacite bratu Šornetu dole follow, eto linka dole prvog u deskripciji i to je to, kratko i jasno. A šta sad vas mogu da pitam, tačnije da vi pišete u komentarima. Ajmo ovako, kako dobijamo ovaj plavi torč, aj napišite ukoliko znate. E, to je to, znači ko tačno napiši i ko ne bude čitao, postoji mogućnost da dobije srce na komentar, tako da buraz moj ti vidi. Uglavnom, ovdje imamo 5 čestova, 1, 2, 3, 4, 5, jao vidiš, one brat zna da broji, joj braću moje ste lajkovali video, niste, pa šta čekate, lajkenzi, bitenzi, klipenzi. Uglavnom, ovo je prvi čest, otvorit ćemo njeg i vidimo da smo dobili 2 federa i dobili smo od zeca ovo čudo. Znači, bratine moje, uzmemo ovako, otvorimo crafting table, postavimo ovo tu, znači ovo tu, razumiješ, vamo tamo i dobili smo high jump. Znači kaže, makes you jump higher. Znači sa ovim cipelcama skačemo bože. Znači skačemo bože, jeste spremni? Ja sam njih faktički, mislim nisam ih obuo, ali sam ih unlockovo, vidite tu lijevo u chatu. I kada pritisnem space da vidimo, ajmo ovamo ćemo, da probamo sad da skočimo ovdje na kuću. Bam, opa, vidi, vidi, može, može, Rocky, halo prijatelju moj. Znači, jel vi vidite ovo, braćo moj, da li vi vidite ovo? Laganini potez, znači samo space pritisnem i to je to, ja skačem ko kengur, pazi ovo. Ovo je iskreno pre brutalna stvar. Znači ovamo sam vidio ravin, tako da želim da pokušam da sa ovim, ajde da kažemo, cipelcama, nevidljivim cipelcama preskočim ovo ovdje čudo ukoliko mognem. Čekaj, ajde, sad ćemo odavde, pa dobro, mogu ja ovo lagano. Mogu ja ovo lagano, ajmo sad tu, op, e ovo, mislio sam iskreno da ovaj jump neću uspjeti, ali bože moj šonadin brat uspio. Ajmo mi dalje, ovdje imamo drugi čest i jao, pa ovo je nešto specijalno. Ja mislim da sa ovim čizmicama ću čak moći da kopam. Uzet ćemo jedno pero, drugo pero, uzimamo pickaxe i da vidimo, evo ga, znači ovako postavimo kao što je i u čestu bilo i to je to mining jump. Znači kada skačemo, bukvalno blokovi se majnuju ispod mene. Ja ne želim sad ovdje to da testiram i ovdje da skačem, jer gledajte kako je tu fino sve sređeno, nego ćemo otići, ajmo, ajmo, evo ovdje možda, jeste spremni? 3, 4, sad! Au... Au, ljudi, halo, braćo, gledaj ovo, burazeru moj, pa da li je ovo moguće, a čekaj, kako mogu kopat sa strani, aha, dobro, ništa, ništa, samo malo, malo moramo na ovaj fazon da idemo, ljudi moji, šta vi mislite da ja probam da nađem dijamante sa ovim, znači, pa definitivno, to ću da uradim sad, ajde, oj, ovdje je već tamno, ništa se ne vidi, a ja nemam gamu pojačanu, ajoj, pa ima problem, ljudi. Ja sam ovdje bukvalno se zaglavio sad. Jo, ljudi moji, napati se ja dobro dok sam izašao odande. Znači, ništa me nemojte pitat, ništa me nemojte pitat. Ajmo mi ovamo da vidimo, brate moj, može li ovdje šta da se kopa. Aj sad želim da siđem, na primjer, do dole skroz. Opa, pa to je to, pa ovo je easy. Jao, možda i nije, možda i nije. Vidite, možete i ovako da laganini dobijete full damage i da vas nema nigdje. Ajmo, ajmo, ajmo. Jel meni sigurno? Ajde ovdje možda da skočim, dobro, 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 pa sad ćemo ovdje da skočimo, okej, a šta ako ovo uradim, samo sekund, bam, i pa ništa, pa to je to, i dalje se računa, jer konto sam ovdje kao ne mogu da skočim, razumiješ, pa se neće tu ništa dokopa, međutim, hoće, brate moj, hoće, i ne moš opet izaći, čekaj, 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 ajmo, ajmo, želim da siđem dole, ajoj, ljudi moji, jeste vidjeli ovo sad, pa sad što nadim brat je sišao, znači nema nikakvih problema i bukvalno full HP sam. Ajde uzmemo ove ajrone, daj vamo,
E, to mi se isto sviđa, što bukvalno dobijam ove ovdje zezancije. Samo ima jedna mala mana, a to je što ne možeš tako lako da izađeš. Sad mi je malo falo, međutim, sad mi mnogo fali. Evo mene, posle 100 godina, ništa me nemojte pitat. Nastavljamo dalje, ovdje pred nama je treći čest. Šta nam ove čizmice daju, nemam pojma, tu smo da provjerimo. Znači, brate moj, gledaj i uživaj, što bi se rekao. O, džezi kravo, pa šta ima, kako si mi, jesi dobro? Ne da te ubijem, ma neću da te ubijam, neka te, uglavnom, jaj, koji je raspored sad bi, ja mislim da je ovako nešto bilo. Ne, ovo je tu, i što, to je to, i jao, ljudi, gledajte sad ovo, znači onog momenta ja kad skočim, trebali bi blokovi ispod mene da se promijeni, jel to, nije to. Ja skačem ko budala, ali ništa se ne dešava, evo ga, bratine moje, da li vi vidite ovo, halo, znači, evo sad, na primjer, ovdje je stone, skočim, postane ugalj, skočim još jednom, postane iron, skočim još jednom, postane gold i skočim još jednom, postaje diamond. E sad, bila bi još brutalnija stvar, kad bi na sve ovo dobio onaj, kako se zove onaj, joj, mozak mi zablokirao, nisam Minecrafta igrao dugo, ljudi moji, kako se zove ono čudo? Ancient debris, braćo moje, do duše, taj blok možemo samo da pronađemo u netheru, a ja trenutno nisam u netheru, pa kontam da istog razloga ne može, ali nema. Nema vezije, znači pogledajte vi koliko je ovo brutalno, ja ne vjerujem, braćo moja, ja ne vjerujem šta se ovdje dešava, znači gledaj ovo, Rocky, pa pogledaj šta ima dijamanata. E sad, interesuje me, čekaj, želim sebi da napravim možda pikex, da vidim da li se ispod ovih blokova, u stvari, aj napravit ću na brzinu pikex, čisto da vidim da li se ispod ovih blokova još stvorilo dijamanata ili je samo to, sad ćemo mi, ništa se ne skirajte, na brzinu da provjerimo, nego da vas pitam ja, jeste lajkovali video, niste još, pa šta čekate, legende, pa nemojte, molim vas me zezat, ajmo, opala, ovo sam napravio, onda idemo ovo lagano, evo ga, pikex je već tu, nije diamond, nije iron, ali je kameni, ajmo da vidimo, bam, i evo. Našao ja kopa dijamanski blok sa kamenim pikexom, moj brate, ali izgleda, ljudi moji, da vidite i sami. Znači, braćo moja, halo, ipak se ovdje diamondi, znači, čitavi su se izgleda protvorili. Gdje ja stanem, skroz do dole, znači do bedroka, tačnije više nema bedroka, nego dole, znate, do onih pećina, je ovaj dijamant. Okej, dobro, idemo mi dalje, idemo da otvorimo nove čiznice, da vidimo šta se, tačnije šta nam nove čiznice omogućavaju. I to je to, u stvari, ja, to je to, nije to to, imamo posle ovog još jedan čest. Pa ja što nadne, brate moj, jao. Ender perle, već vidim, ovdje me nešto, razumiješ, ko Enderman postanim, garan, pa to je to, pa da, jeste spremni, bam, molim, dobro, nisam baš to zamišljao ovako, bam, na koji fazon ovo funkcionše, možda gdje pogledam, aha, izgleda da jest, okej, ušao sam u kuću. Ovo nisam htio kad smo već tu da vidim, daj mi ovih malo jabuka nekaga, nek imam, da slučajno ne ogladni. Čekaj, ajmo, želim tu da idem na krov kuće. Dobro, nekako propadam kroz blokove, braćo moja. Razumijete, malo je nerealno, mislim nerealno, čuju, ne ser da je nerealno. Ček, op, ajmo, op, vidiš, ne mogu da se dočekam gore, zašto tu, o, umrijet ću bolo, šta se ovo dešava? Stan, op, skočim tu. E vidiš, bukvalno sam u bloku zaglavljen. Jel mogu sad izaći odavde? Opako gore pogledam. Evo ga, izašao sam tu. Aj, ma ljudi moji, što je najgori od svega, ja po defaultu pritišćem space, razumiješ, i onda se onako zgličujem, ne vezi, dobro, iskreno, od 1 do 10 za ovo, pa ne znam, možda neka sedmica, dobro je, ali ono, bože moj, e sad, dolazimo do sljedećih čizmica, a to su neke od kabultuna čizmice, da vidimo, pa nisam morao uzmat odavde kabultuna kad imam. Dobro, nema veze, ajmo da napravimo i ovo čudo i da vidimo šta se sad dešava. Znači, zove se Smashing Jump, uglavnom, ukratko, šta nam ovo omogućuje? E pa, onog momenta, ja, vidite, tu sam kraj ovog moba, kada skočim, ode on burazeru, ode, halo, bukvalno na ovaj način, da li će da umre?
Izgleda da ne prima full damage, ne prima. Znači na ovaj način mogu da ono razumiješ, ubijem neke mobove, ali sad zašto li ovaj ne umire, je to u blage veze o životu ne imam. Čeka da nađem neku kravu, ovcu, nešto. Halo, ima li kakve krave ovci? Aha, čuo sam. Ne, ovdje je villager bio. Ovdje je villager, hoće li on skočiti? Sam da vidim. Znači ja kad skočim, hoće li njeg uvijez da odnese? Čekaj, op. Aha, hoće, ali ne može ono da čekaj, sad ćemo mi to išći do nigdje ne idi villager. Ostan tu, brate moj, ajmo, op. Vidj majmuna, vidj majmuna, to je to, ode villager. O, e vidite, villager umire, znači villager ipak umire. Idemo još jednom da vidimo, hoće li umrije sad, i eto ga umro. Ali zašto ovo govno ne umire, to meni nije jasno. Hajde Rocky, evo krave, dođi, muuu, op, idemo skoči i sad će da ripne ko ništa, tako je. Uglavnom, kad bi mi neko sad rekao, Šone, brate moj, odluči se za jedne čizmice, ja pojma nemam koje bi uzeo iskreno od ovih svi, možda najprije ove, zato što bi mi ono bile najkorisnije. Vi dole u komentarima napišite koje biste vi čizmice odabrali i to je to, veliki pozdrav, Šone, da vidimo se, čujemo uskoro, boj.